give it to you. Better show. Yeah.
Pre svega želim da čestitam svojoj ekipi na pobedi i na nova dva boda. Takođe žela bih i da čestitam igračicama Bora na dobro pruženoj partiji. Pa evo ako, posle silnih nekih, da kažem, komplikacija koje su zadesile moju ekipu što se tiče povreda nekih igračica i da nismo kompletne već neki period, prilično sam zadovoljna svojom igrom i igrom mnoga celog tima. Nadam se da smo uspeli da ispoštujemo barem deo i veći deo dogovora koji smo imali sa trenerom. Idemo dalje da nastavimo u ovom kontinuitetu, da naredno kolo isto uđemo još bolje, da popravimo i dignemo na viši nivo našu igru i da završimo ovaj deo polusezone, to jest ovaj deo sezone kao što smo imali neki dogovor na početku.
Ja imam da čestitam ekipi na ISE na pobedi, a što se naše ekipe tiče, mi nismo ispoštovali ono što nam je trener tražio. Borile smo se, ali bolje smo, mislim, nisu bolje, ali kad budemo otišli, da ne, no. Mi smo četka. Da skrati to, da skrati. Kad budemo otišli, bit ćemo bolje, da, dobro. Čestitala bih na ISI na pobedi. Mi nismo ispoštovali ono što je naš trener tražio. I gostujemo ekipi Jagodine i nadam se da ćemo tamo da povratimo ovo dobro što smo izgubile sad. Dobro. Dobro, ovako, posle onih pripremnih utakmica gde smo mi zaista odigrali fenomenalno i dobili ubedljivu ekipu Dvora, ja sam bio siguran da neće biti nimalo lako, pre svega psihički, jer ući u ovu utakmicu je zaista trebalo pre svega na tom planu da se krene. Mislim da su moje kolege Zoran i Dragan pripremili jednu zaista dobru taktiku, da su sve vreme bili tu blizu, da kažemo, na ISE. Mislim da smo ovog trenutka kvalitetnija ekipa od Bora. Čestito bi svojim devojkama i devojkama Bora i poželio puno sreće u nastavku prvenstva i naravno što se tiče Evrope. Pa, ono što smo i znali pre ove utakmice, to jeste da je na ISE kvalitetnija ekipa i bila je, naravno, jako smo igli u Boru, favorit. To su večeras i pokazali. Pobediti takvu ekipu nije potrebno samo da imamo neku borbenost i želju, već moramo da imamo kvalitet, moramo da imamo i znanje, moramo da imamo i mozak. Mislim da smo večeras izuzetno loše u par situacija odreagovali kada smo možda mogli da uhvatimo priključak i da utakmicu dovedemo do nekog egala i možda i da je prevedemo. Ali nismo bili dovoljno pametni, nismo donosili prave odluke, olako smo prodavali lopte u napadu, olako smo primili golove možda u najbitnijim trenucima i onda smo tu padali i možda ponovili opet iste greške kao što je to bio slučaj u prethodnim utakmicama sa Medicinarom i Bekamentom, što mene lično kao trenera izuzetno boli, jer smatram da moramo, ako želimo da pobedimo ekipu kao što je Naisa, kao što je Bekament, kao što je Medicinar, a smatram da su to trenutno kvalitetnije ekipe od nas, da pružimo mnogo bolju, mnogo kvalitetniju partiju. Želim Naisi takođe puno uspeha sada narednog vikenda u Challenge Cupu. Želim ih naravno i puno uspeha u domaćem prvenstvu. Sigurno sam da će da doguraju do play-offa, da će da se konsoliduju. I smatram da će ove godine, za razliku od nekih prethodnih godina, da budu jedan od kandidata za borbu za prvo mesto, sigurno sa Medicinarom, pa čak i Bekamentom. Nas isto čeka gostovanje u Portugaliji, čeka nas pre toga teško gostovanje u domaćem prvenstvu Jagodini. Moramo sada da se okrenemo toj utakmici i da probamo da tu dođemo do nekih bodova kako bi prezimili mnogo bezbrižnije. Još jednom čestitam gošćama, potpuno zaslužena pobjeda i želim puno uspjeha. Hvala.